Dobro, svi znamo Dobar zašto, dan. svi smo se, ćao, E, svi znamo zašto smo se okupili, sa skoro svakim od vas sam se i lično i video i čuo, tako da sve znamo zašto smo ovde i danas je prvi dan, imamo puno vremena, izlazili su sjajni developeri preko ovog kursa, tako da nadam se da ni vi niste ništa drugačiji. Ovaj kurs smo nazvali Master JavaScript, morali smo da izaberemo jezik koji nas interesuje, jezik koji hoćemo da budemo naš materni jezik u programiranju, mada mi ćemo se fokusirati na logiku, programsku, gledati da to nema veze baš specifično, uvek samo sa JavaScriptom i tako dalje, ali opet lepo imati neki jezik koji najbolje poznajemo, u kome se najbolje osjećamo, ali sigurno je dobro učiti i neke druge jezike, pokupiti fore iz nekog drugog jezika, kako je to uraditi. I to ćemo mi kroz ovaj kurs i raditi, baciti oko kako bi možda neki drugi to jezik rešio i zašto je to možda bolje ili gore. U krajnjem slučaju bolje ćemo razumeti JavaScript kada tako nešto radimo. Dobro. Ja neću daviti mnogo sa slajdovima, ko sam ja, svi ste tu, otprilike znate, predajem dugo već programiranje uopšte, volim razne jezike, volim sve. Ono što više bi istakao kod mene, da bio sam dugo godina i neko ko je sortirao kandidate za posao kroz JavaScript. Pa ću i kroz ovaj kurs da vas možda iznenadim šta bi vas ja pitao kada bi vi došli kod mene za posao kao kandidat, pa to će biti zanimljivo. Verujem da svako od vas misli da bi spremio neku dobru aplikaciju da predstavi šta on zna, šta on radi, a zapravo dođe neko i pita vas potpuno bazične stvari, neke 5+5, totalno nešto što ste niste nadali. No, vidjet ćemo to kroz kurs. Dobro. A zašto smo se odlučili? Zašto ste svi ovde? Zašto smo se odlučili svi da učimo o JavaScriptu? Što nismo se odlučili da učimo PHP? Što nismo se odlučili da učimo, ne znam, Ruby on Rails, da sedimo danas i ovo. Znači, očigledno popularnost JavaScripta je kao reklama, zašla je svima nama u glavu da je JavaScript nešto što treba učiti i što treba biti svima danas dosta, a ima i razloga zašto. Stvarno je JavaScript zašao u svaku poru programiranja danas. Prosto je danas nebitno ni da li ste PHP developer, to ne znači da ne treba da znate JavaScript. Da li ste Java developer, nema veze, treba da znate i JavaScript. Takav je danas JavaScript. Zašao je prosto u sve pore, kao što sam ovde nešto napisao, kontroliše web, kontroliše danas mobilne aplikacije, desktop aplikacije. Znate, danas Zoom koji smo upalili je JavaScript. Visual Studio Code koji ćemo kucati je JavaScript. Slack koji smo ovde, sve je čist JavaScript. Znači, zanimljivo, zašao je u svaku poru programiranja i zato je naš odabir danas JavaScript. Kao što sam rekao, fokus ovog kursa nije izlistavanje dokumentacije, ako neko očekuje. Znači, nije izlistavanje dokumentacije JavaScripta. To imamo na web sajtovima, na zvaničnim dokumentacijama i tako dalje. Naša misija ovde je da ja imam skup programera, vas, s kojima mogu da pričam, kako ćemo da rešimo ovo, kako ćemo da napravimo ovo, imamo problem, kako da ga rešimo zajedno, ko ima ideju, šta ćemo da radimo, da to rešimo. A ne izlistavanje logike, vidite, ima ovo. Daću vam primjer, ako je neko od vas uopšte zna nešto vezano za programske jezike. Znate, ako imamo 72 metode za array, da li to znači da mi treba da posvetimo 3 časa ovde izlistavanju svake array metode? Mislim, nema smisla. Dovoljno da znamo 5, pa sam si dovoljno pametan da otvoriš dokumentaciju i kažeš vidi ima i 6. Dobro. Ono što očekujemo od vas, to je bilo i kao uslov za ovaj kurs, je da HTML, CSS nije tema ovog kursa. Nećemo pominjati. Prosto ni ne bavimo se time kako nešto izgleda, znate. Na kraju kraja ovaj kurs, uopšte nije bitno kako nešto izgleda.
bottom line svega. Koristit ćemo se čime znamo i umemo, svi zajedno da sklepamo nešto da nešto izgleda. Ok, ko šta zna, ali nećemo se obraćati pažnju da je to nešto fancy, nećemo otvarati Figmu da napravimo dizajn pre nego što nešto radimo. Znači, zaista mislim da je ludo. Međutim, ovdje sam stavio i server i client. I to isto očekujem od vas da znate, ali svakako sam stavio znak pitanja, ali neću prepustiti slučaju da neko od vas dobro razume šta je client, šta je server, tako da ćemo to će biti uvodna tema, kako ćemo početi priču, jer volim pre početka bilo čega, volim da smo svi na istom levelu osnova, da znamo o čemu pričamo, u stvari kako funkcioniše i čime se mi bavimo. Ok? Ja sam mislio da je zadnji slajd. Dobro, da možete počnemo, ali tako. Sad, neću ja da vas davim istorijom JavaScripta i uopšte svega, ali vidite, ako u nečemu hoćete da budete professional, ako hoćete nešto da znate više od ostalih, ako hoćete da se ponosite nečim što znate, onda treba da znate svašta nešto što se krije iza i zašto je nešto tako. Zašto je nešto danas tako? Znate, prosto, zašto nešto danas koristimo tako? Zato što je u prošlosti možda bio problem sa tim nečim i tako dalje, ali ti to ne znaš i nikad nisi ni razmišljao o tome, a u suštini jako je bitno da znamo i šta je bilo pre, da bi danas mogli da koristimo lakše sve. Trebamo da pričamo sekundu o JavaScriptu, o JavaScript istoriji. Neću više slajd, ja nešto ne volim slajdove, u stvari nije stvar ne volim slajdove, nego sam čak išao i na neke seminare o predavanjima i tako dalje, gde se zapravo krajnja misao tih seminara je bila da slajdovi i nisu toliko dobra stvar za učenje i za prezentaciju, odlače pažnju, gledaš šta sam ja tamo napisao, čitao, pokušaš, kao super slajd bio je tako. Dobro. JavaScript kao najpopularniji jezik današnjice, a jeste najpopularniji, bez sumnje, da znate, svašta nešto po internetu piše, JavaScript je bez sumnje najpopularniji jezik trenutno programski na svetu. 100%, nema dalje. Da. A šta to determiniše popularnost jednog jezika? Po čemu kakva bi to kategorija i lestvica bila po čemu je jedan programski jezik popularan ili ne? Prosto jednostavno broj korisnika, ili ajde kažemo broj developera koji koristi taj jezik. I verujte mi, ubedljivo najveći broj programera na svetu su JavaScript developeri. A zašto je pa to tako? Otkud se pojavio neki JavaScript da bude najpopularniji jezik na svetu? Uzročno posledično, znate, prvo su se pojavile web stranice pre 40 godina, koliko već ima koliko su se pojavile web stranice, ja mislim 40 godina. I znate, web stranice su osmišljene da bude HTML i CSS, kasnije se pojavio malo CSS od HTML, i takvi počeli su web sajtove, da? I znate šta je karakteristično za svaki web sajt, za svaku web stranicu? Karakteristično je da ima forme. Znate, niste razmišljali, znate, o nekim temama o koje ja sad pričam, vi samo niste razmišljali, nije da to vi nešto ne znate ili nego niste samo razmišljali o takvim stvarima. Znate, karakteristično za jedan website jeste da ima forme. Znate, a zašto jedan website ima forme? Pa zato što ne postoji drugi način, zamislite, ni dan danas nije izmišljeno, zanimljivo. Ne postoji drugi način komunikacije sa korisnikom osim preko formi. Znate, imate formu, input polje, neko popuni tu, pošalje i onda imaš neke informacije o tom korisniku. Da li je to username i password, da li je to komentar, da li je to bilo šta vezano za korisnika ide preko web formi, prosto forme koje se nalaze na sajtu. Da. I gledajte sad ovo. I forme su bile, da znate, od prvog dana web developmenta su postojale forme, nisu forme novo nešto, nego su postojale od prvog dana, da? I te forme su uzrok zašto smo mi danas ovde? Zašto smo se mi danas okupili? Zato što su te forme preteča i one su napravile problem zbog kog je moralo da se pojavi jedan programski jezik koji će da kontroliše formu. Zato smo mi danas ovde, zato postoji JavaScript i tako dalje. Ajmo da uprostimo. A šta je problem sa formama? Šta je problem sa formama? Sad, pre nego što nastavimo to dalje, vraćam se na onaj moj slajd gde sam nacrtao client i server.
Ok? Ajmo sekundu. Kada mi pravimo neki projekat, neki folder, i to je naš projekat, mi unutra pišemo HTML i CSS za sada, još nismo ni počeli JavaScript, i mi želimo da to vidi ceo svet. Što znači moramo da podignemo na neki server. Ok, šta bi bio server? Odmah da razjasnimo jedno na drugo. Šta bi to onda bio stvarno server? Da li je to nešto što ja danas zamišljam kad neko kažu serveri, ja odmah zamišljam neke Facebook servere koje stoje na Antarktiku, ima milion onih, znaš ono, pa, znaš ono tamo. Ne, ljudi, ne, server je običan računar. Moj računar može biti server, znate? Moj računar može biti, vaš računar može biti server. A kako, pa u čemu se razlikuje? U čemu se razlikuje moj računar, trenutno koji imam, i server? U čemu je razlika onda? Ako možda bude. Da li neko možda zna da mi pomogne uliko? Snazi se, zavisi, možda taj naš računar nije dovoljno jak da sve to pokrene. Nije, možda ja imam para pa kupim baš jak. Aha. Pa možda... Software. Ne znam, mislim, možda moram software, jel? A možda softveri. A možda sam ja na mom računaru instalirao League of Legends igricu, a on na serveru instalirao neke softvere koji su odgovorni za opsluživanje fajlova. Što znači kad jedan Japanac želi da vidi moju stranicu, on, neki softver u tom računaru, mu da taj moj projekat i on vidi na svom računaru. Sad, ok, znači šta je server? Inače, server znači servis, servira. Šta je servis? Konobar. A tako? Konobar. Pa šta je server? Konobar. Koji ti kažeš, hej, Japanac kaže, hej, daj mi Danilov sajt. A server mu da, jel? On je konobar. Server je konobar. Jel? Koji služi ljudima ko hoće da vidi, jel tako? Ali dobro, šta to znači? Šta to stvarno znači meni? Da li to znači, pošto je moj sajt postavljen negde u Amsterdamu na nekom računaru, da ceo svet to vidi, taj server, taj računar u Amsterdamu ima instalirane softvere za opsluživanje fajlova. Neki Japanac želi da vidi moj sajt i konektuje se, vidjet ćemo kako, i hoće da vidi moj sajt, jel da? Moje pitanje je za vas. Da li je Japanac downloadovao te fajlove? Molim vas, sekund pažnje samo. Da li je Japanac downloadovao fajlove sa tog servera? Moje fajlove, danilveš.com recimo. Da li je downloadovao kod sebe? Pa kod njega u računaru otvorio da gleda. Ili nije downloadovao? Molim? Pa nije direktno, Google je to uradio umjesto njega. Nisi upravo. Aha. Nisi upravo. Upravo se o tome mislim da jeste uploadova. To je downloadova. Bravo. Vidite, kad Japanac želi da vidi moj sajt, morat će da downloaduje unutar svog računara, Japančevog računara, morat će da downloaduje fajlove sa servera iz Amsterdama, da downloaduje fajlove da bi njegov računar putem njegovog web brauzera, nije bitno koji web brauzer koristi, njegova stvar, da bi taj njegov brauzer pokrenuo te fajlove koje je downloadovao i da bi se ispred njegovih očiju na njegovom ekranu pojavilo šta sam ja nešto kucao. Jako mi je bitno da shvatimo taj princip kako radi, znate. Esencijalno je, znači moji fajlovi, HTML fajlovi, CSS fajlovi, slike koje sam spremio su sve poslate Japancu. To je jako bitno u svetu weba, znate, što znači da Japanac može desni klik i da sačuva save. To je kod njega, ja ne mogu da ga sprečim. To znači da su moji kodovi koje sam ja kucao kod njega, ne mogu da ga sprečim da kopira taj kod. Tako nalazi se stvarno kod njega u računaru. Dobro. Sada kada smo to razjasnili, zašto bi uopšte to pričao kao, čekaj bre, nismo ni počeli, kakvi bre serveri, šta pričaš bre? Čekaj, sekund. Vraćam se na onu temu onih formi na samom startu. Forme koje su napravile problem u svetu weba. To znači da kada je postojao jedan sajt, taj sajt se prikazuje ispred Japančevih očiju, je li tako? I to se nalazi kod njega u računaru. Onda taj Japanac, ja imam neku formu na web sajtu i taj Japanac napiše neke podatke unutar te forme i kada klikne on dugme submit ili pošalji,
ti podaci se šalju na server, opet nazad u Amsterdam, tako. Odlično, tako je zamišljeno. Naravno, u perfect svetu gde smo svi dobri, gde nismo đubrad, pokvarena i hakeri, svi mislimo da smo hakeri i tako dalje. To je u idealnom svetu zamišljeno da bude lepo, ali da. Međutim, vrlo brzo se ispostavilo da to nije baš tako lepo. Ja sam napravio formu gde tražim ime, on mi čovjek napisao brojeve. Ja mu rekao tamo da mi napiše kad je rođen, a on mi napisao rečenicu na kineskom, razumiješ? Znači šta god uradim, Japanac me zeza i šalje na moj server lažne podatke i podatke koji nisu validni, tako? Dobro, onda to znači da sam ja na serveru tamo, u Amsterdamu, na tom računaru, morao da napravim novi program koji je validirao te podatke koje šalje Japanac, da bi video da li je mene Japanac zajebavao ili nije me zajebavao, tako? I pazite, i ja shvatim putem tog mog programa da je mene zajebavao Japanac i moram da vratim Japancu nazad ponovo na sajt i da mu kažem, hej, ovi podaci nisu tačni, jel da? Međutim, pokvareni Japanac opet napiše loše podatke i opet mi pošalje. Ja opet validiram podatke i pošaljem mu nazad, jel tako? I ja kažem, baš me briga, neko on radi koliko hoće to. Međutim, pokvareni Japanac pozove 10.000 svojih drugara. I kaže, hej drugari Japanci, ajde ovamo da zajebavamo Danila i da nas 10.000 popunimo ovu formu sa lažnim podacima. I oni kažu, ajde. I oni svih 10.000 popune formu sa lažnim podacima i kliknu send. I 10.000 podataka stiže odjedanput na moj server i moj server, čekaj, dobro, nisu dobri. I znaš šta se dešava? Pada mi server. Neki normalan čovjek iz Holandije koji želi da gleda moj sajt, ne može da vidi moj sajt, jer je blokiran. Moj sajt je zauzet obradom lažnih podataka od Japanaca. I tome je moralo da dođe kraj. To je jednostavno moralo da dođe kraj. I onda su se pametni ljudi okupili i rekli su, ljudi, moramo da stanemo na put, tako? Moramo da osmislimo i da uvedemo neki programski jezik na webu koji će da spreči takvo ponašanje Japanca. Ok? Od tog trenutka kako je neko izgovorio tu rečenicu, znate, treba da uvedemo programski jezik na svijetu. Znate kakva je pomama nastala između ovih moćnih programskih jezika? Čekaj da vam objasnim koji su tu moćni programski jezici u tom trenutku. C++, Java, Python. Svima ovoke oči su se raširila. A zašto su se raširile? Zato što su znali ko osvoji web, bit će milioner. Ko osvoji web i ko uđe njegov programski jezik u webu, taj će jezik postati najpopularniji, jer svi smo, vidi se web diva, svi kreće preko weba, ceo svet je otišao na web. I to je krenula hajka, ali tako? Hajka koja će programski jezik da uđe na web. Ali znate, svi su imali jedan ozbiljan problem. Svi ti programski jezici su moćni programski jezici. Kad kažem moćni, jako su blizu procesoru, jako su blizu operativnom sistemu. Ajde da kažemo, imaju sposobnost da manipulišu kompjuterom. I zamislite, vraćam se sad zašto sam počeo onu priču klijent i server i zašto sam vas pitao da li Japanac stvarno downloaduje moje fajlove. Zamislite da je Java programski jezik ili C++, nije bitno koji jezik. Zamislite da je on osvojio utrku i on postao glavni programski jezik za web. Zamislite, to bi značilo da bi Japanac morao da downloaduje moj kod i C++. Tako? Što znači, pored HTML-a, CSS-a, on bi dobio i moj C++ kod. Ali znate, ja sam onda u tom mom C++ kodu mogu da pišem program koji manipuliše sa njegovim računarom. Mogu sam da odem da mu otvorim documents, pictures, da mu obrišem sve iz file sistema. Mogu sam, jer shvatate pointu, došlo je do security problems. Nije mogao ni jedan programski jezik koji je postojao tada, nije mogao da postane web jezik iz razloga downloada na Japančev sistem. Onda bi bio security problem, mogu bi da radim Japancu šta god hoćeš. Čim bi on downloadao moj sajt, ćao zdravo, od tad je njegov kompjuter moj. I oni su se okupili i rekli, šta da radimo? Da? Oni kažu, pa ne znamo šta da radimo. I neki pametan developer Firefoxa, tada se nije zvao Firefox, nego Netscape, je rekao, dajte meni, smislit ću ja nešto. I on je uzeo jedan programski jezik za primjer, Javu,
uzeo Javu kao primjer, i onda je počeo da skida sve iz Jave. Sve, da nema Java programski jezik, nikakve funkcionalnosti. Sve mu rekao, ne ovo, ne ovo, ne ovo. I on je u roku od 7 dana, 10 dana napravio nešto što se zove JavaScript. JavaScript je inicijalno bio ovako malo koda. Znate, to je bio ceo jezik. Ovako malo koda. Koji je samo trebao da kontroliše web formu. Ok? Samo web forme. I stvarno tako se, on je predstavio to, svi su bili zadivljeni, jer to je jezik koji ne može da kontroliše ništa, nema security-a problem, nema ništa. Sada slobodno Japanac može da downloaduje taj mali kodić, on samo kontroliše formu, ne može ništa i tako dalje. I tako je stvarno i bilo. Tako je stvarno, pojavio se JavaScript. Inače, da znate, nije se zvao JavaScript, zvao se LiveScript. Kad ga je osmislio taj developer. Međutim, da bi se probio u svetu, neko rekao, daj mu ime JavaScript da bi asocirao ljude da je to Java, da kao znaju za Java programiranje. Samo iz tog razloga ga nazvao posle JavaScript. No dobro, upravo se to i desilo, taj mali kodić je kontrolisao formu. A šta to znači? Sada kada je onih 10.000 Japanaca došlo da me zajebava preko forme, da mi ono šalje sad, taj mali kodić JavaScripta je u Japančevom brauzeru već testirao da li su ti podaci dobri ili loši. I ako su dobri ili loši, ako nisu dobri podaci, nikad ne bi slao na moj server podatke. Odmah bi mu tu rekao, pa nije ti dobra forma. I shvatate kako taj mali kodić tog jezika JavaScripta je spasio čitave servere na svetu, da ne mora neko da ti blokira server, taj mali JavaScript kodić. I to je to. To je to. Zato smo mi ovde, zato je JavaScript. Postavlja se samo pitanje kako je moguće da od tog vremena sa ovako malo JavaScript koda koji je kontrolisao forme, zašto se mi danas okupljamo ovde i naša glavna tema je taj programski jezik? Zašto je on koji kontroliše web, on koji kontroliše mobilne aplikacije, on koji kontroliše desktop aplikacije? Znate, JavaScript je danas glavni programski jezik za kontrolisanje dronova. Zato kako je moguće da se to desilo uopšte? Šta se desilo pa je to tako? Aha. Pa znate šta se desilo? Pošto su tada svi počeli da budu web developeri, nagla ekspanzija web developera, jer se pojavio web, znate kako su počeli da pričaju? Ja znam HTML, CSS, znam i JavaScript, programski jezik. U stvari zna ono malo koda, znaš. Ali zna i JavaScript, programski jezik. Pa zna jedan JavaScript, drugi u stvari zna 3 miliona web developera, web dizajnera u to vreme, tako smo više mogli da ih nazovemo, i oni znaju JavaScript, kao 3 miliona ljudi zna JavaScript. I počeli su nešto da se domunđavaju međusobno. I znate šta su počeli da se domunđavaju? Vrlo brzo je počelo da se govorka između developera kao, hej, kad bi ovo malo koda što imamo, kad bi to još moglo da kad kliknem da se okrene tamo dugme, znaš. U stvari počeo je neko da se tripuje, svi oni od 3 miliona ljudi, neko je počeo da se tripuje, kad bi imalo ovo. Kad bi imalo i ovo, ali nema, ali kad bi imalo. Ali znate, od 3 miliona developera, pa neko je pametan, pa kaže, evo ja sam napravio, daj da pošaljemo tamo, možda prihvate. I onda ovi stvarno iz JavaScripta tamo, iz Netscape-a kažu, pa dobro, stvarno je dobra funkcionalnost, daj da prihvatimo. I onda naglo zajednica ljudi od 3 miliona ljudi je počela da razvija JavaScript, pa sad JavaScript odjedanput ima ovo, pa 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 ima ovo. I odjedanput JavaScript je počeo da se razvija i da ima neke funkcionalnosti. I znate šta je postalo u tom trenutku problem? Više se nije ni znalo koje funkcionalnosti ima JavaScript. Više se nije ni znalo koje funkcionalnosti. Ovi dodali ovo dodali ono, ovo dodali ono, nije se znalo. I u tom trenutku neko je presekao i rekao, ovo je ludilo. Ovo je ludilo, ne vodi ničemu, dajmo da napravimo neku organizaciju koju su nazvali ECMA, to je organizacija koja je od, 10 ljudi koja je sela i rekla, daj da napravimo standardizaciju jednog jezika. Šta to znači? Kada mi kažemo da taj jezik ima to će i da ima. Znači, to mora da ima implementacija tog jezika. I od tog trenutka JavaScript kao jezik, kao ime jezika više ni ne postoji. Znate, ovaj jezik se zove zapravo ECMA jezik, ECMAScript.
Ne zove se uopšte JavaScript. Samo ga i mi dalje zovemo developeri JavaScript iz nekog starog naziva. Inače, ovaj jezik se danas zove ECMAScript. I ECMAScript sad ima standardizaciju, ljude, firmu koja se bavi standardizacijom i kroz vreme i on se usavršava i tako dalje. Do 2015. godine JavaScript je maksimalno došao do svoje verzije 5, to je bila najbolja verzija i godinama unazad koristimo, čak i dan danas u brauzerima, samo da znate, je ECMA 5 verzija. Znate, u brauzerima se koristi dan danas ECMA 5 verzija ovog jezika. Međutim, od 2015. godine pojavljuje se veliki update samog jezika i govorimo o ECMA 6, ECMA 6. Međutim, ECMA 6 nije kraj, od tad su se dogovorili da na svaku godinu dana se updateuje jezik. Pa imamo ECMA 7, ECMA 8, ECMA 9, ECMA 10. U stvari, prestali su tako da ga zovu. Već ga zovu samo onako ECMA 2017, ECMA 2020, ECMA. Znate, nema više veliki taj update, pa ECMA 7, to ne postoji. Samo sve ostale update-ove oni zovu ECMA Next. Znači sve preko ECMA 6. Dobro. Dobro. Neka kratka, zanimljiva istorija šta se sve tu desilo, da bi danas mi došli da ovim jezikom kodiramo dronove, znate. Zanimljivo kako je to postalo sve tako, a neko ko je u to vreme bio već moćan jezik, kao što je Java ili C++, nije došao na te levele popularnosti, a i tad je bio jak i moćan. A prošlo je toliko vremena i nikad nije došao na te levele popularnosti kao što je danas JavaScript. Dobro. Trebamo da počnemo da učimo. Danas postoje dva softvera koja imaju sposobnost da razumeju JavaScript. Stanite sad sekund ovako. Znate, da li kad se napravi jedan računar iz fabrike, da li taj uopšte računar razume neki programski jezik? Šta vi mislite o to? Pa ne. Ne. Taj računar koji kupimo iz fabrike, on ima procesor, memoriju, sastavne delove, ekran i tako dalje, tako dalje. Procesor sam razume samo jednu jedinu stvar, mašinski jezik. I tačka. To su mašinski jezik sastavljen od jedinica i nula i to je jezik koji je to. Što znači, svaki jezik programski na svetu koji postoji mora biti kompajlovan u mašinski jezik da bi ga bilo koji kompjuter na svetu razumeo. Tako? Znači, svejedno je da li pričamo o C++, Javi, Ruby, JavaScriptu, PHP, Pythonu, Ruby, bla, bla, svi moraju da budu pretvoreni u mašinski jezik. Ko pretvara JavaScript jezik koji mi učimo u mašinski jezik? Pretvara ga jedan softver, zove se V8, inače jako popularan. V8 ga samo zovu. To je softver, ništa drugo. Softver koji se... I sada, znate šta je samo zanimljivo? Softver V8 je pisan u C++ jeziku. A znate, C++ jezik je jako brz jezik. Znate? Što znači da softver koji pretvara ono što mi pišemo unutar JavaScripta, koji pretvara u mašinski kod, je C++ jezik koji je jako brz. Mi tehnički možemo da kažemo da je JavaScript jako brz jezik, a zapravo nije. On je užasno spor jezik. Mislim, ništa ne da. Ali kompiler koji ga kompajluje je jako brz i jako popularan, zovu ga V8. Moje pitanje je, a zašto je V8 pisan u C++? Ima prost razlog. U čemu je pisan web browser? C++. Znate, ovaj browser koji mi gledamo ovde je pisan u C++ jeziku. Da bi ovaj browser mogao da razume JavaScript, jezik koji mi pišemo, potrebno je da postoji program koji pretvara JavaScript u mašinski jezik. Međutim, ovaj program je pisan u C++. Da bi napravili bilo šta što radi u ovom programu, mora biti pisan u C++. I upravo je softver koji je pravljen da pretvara JavaScript pisan u C++ i iz razloga web browser. Tako je počelo. Ne? To znači browser, nije bitno koji je, da li je Firefox, Chrome ili nešto, je
sredina u kome živi JavaScript, samo iz razloga zato što unutar ovog brauzera postoji softver koji se zove V8. Tako. Međutim, neki pametan developer je rekao, hej, a šta ako ja uzmem taj V8 i napravim novi neki C++ program i u tom C++ programu stavim taj V8, da li će to da radi? Pa oni su rekli, važi, može. I on je napravio Node.js. Šta je Node.js? Node.js je platforma, softver koji je pisan u C++, a unutar sebe ima V8 engine. Što znači tehnički danas, u današnje vreme, postoje dva softvera koji razumeju JavaScript. Jedan je web browser, a drugi softver je Node.js. I tačka. Što je dobro za nas koji učimo to. Znači ova dva softvera razumeju JavaScript. Kako mi to da potvrdimo? Znate, svaki web browser ima svoj developer tools i imamo poseban tab, prosto console tab koji je vezan samo za JavaScript. Ovo je vezano za Google Chrome, nema veze samo. Što znači, 33 plus 33 je jednako 66, što meni potvrđuje da neki programski jezik, ja znam da je JavaScript, znači neki programski jezik postoji unutar web brauzera koji razume matematičke radnje. Vi znate i sami da HTML, CSS nisu programski jezici, već markup language i tako dalje, gde vi samo upisujete stvari. Što znači da mora da postoji, ovaj web browser razume programski jezik JavaScript. Tako. Isto tako, ako otvorim terminal, samo nije tema časa, ali ako otvorim terminal i pokrenem neki Node proces, ja sam samo pokrenuo onaj Node software koji postoji i isto mogu da kažem 33 plus 33 i vidim rezultat 66, što znači jedanput magično i moj računar, ako pokrenem onaj Node software, i on razume JavaScript. Sjajno. Znači, postoje dve sredine gde mi možemo da učimo JavaScript. Sjajno. Naravno, mi učimo, da li ovo može ovako, mi učimo za početak, mi učimo naš JavaScript, učimo ga na frontend strani i pričamo o JavaScriptu u browseru. Okay? Te ajmo da počnemo da ga učimo, redu. Ajmo da napravimo neki folder, da ga nazovemo JS Master, ok? Ajmo unutar toga da napravim čas 1, možemo li ovde negde? I ovaj Windows 11, not my favorite, ali dobro, čas 1. Ja ću koristiti, sad bi trebalo da kažem, ono što sigurno znam da ću koristiti tokom kursa, to je Google Chrome. Ja ga najviše volim, nikad nisam koristio, verujte mi, ni jedan drugi. Ja ne volim ni Firefox, ni Opera, ni ovo. Google Chrome je toliko professional alat da ja ga gotivim više nego išta. Tako da znate šta ću ja koristiti kao web browser. A što se tiče kod editora, opet kažem, vi ste svi kodirali nešto, morali ste da kodirate nešto da bi došli kod mene, da? Tako da vi imate vaš omiljeni kod editor. Ja pretpostavljam u 99,99 slučajeva da je to Visual Studio Code. Ja nisam fan veliki Visual Studio Coda. Tako da kroz ovaj kurs ja ću vam pokazati razne alternative. Možda se neko od vas i primi na alternative. Ne verujem da iko od vas koristi Vim, ali i da koristi Vim, niko od vas ne koristi Emacs ili tako dalje. Znači, ali postoje dobri kod editori, a koji nisu Visual Studio Code, znate. Možda malo treba muke, ali postoje i dobri, jel da? Dobro. Ali sada, da počnemo redom. Opet, pre nego što počnemo. Ja znam da mnogi od vas su čačkali, učili sami, vi ste došli samo da masterujete JS, ali to za mene ništa ne znači. Ja hoću da svi izmenimo oči, da gledamo stvari svi zajedno na isti način, a ne jedan je shvatio ovako, jedan je shvatio onako, svi imaju svoje mišljenje. Mišljenje je samo jedno, ono koje je ispravno i pravo. Da. Što znači, ja moram da napravim jednu web stranicu da bi mi učili JavaScript. A zašto? Zato što će ova web stranica onog trenutka, ako kažemo H1 hello, ova web stranica, ako svi koristite ovaj live server da opravite stvari. Kada kažem otvori ovo putem Google Chroma, ova web stranica bude loadovana unutar web browsera.
Što znači, ova web stranica, ovaj Google Chrome je sad downloadovao sve što piše u onoj web stranici, je li tako? Da potvrdimo. To znači, inače, pre nego što počnem, ja znam da svi vi ocenjujete HTML. Jer znate, HTML je smešna stvar. H1, mislim, unordered lista i tako dalje. Ali nemojte nikad da zaboravite. Nikad nemojte da zaboravite. Web je HTML. Znate, vi predstavljate HTML korisniku. HTML čita korisnik. Zbog HTML-a je došao na stranicu da bi nešto pročitao, video, slika, znate. Nije došao zbog JavaScripta na vašoj stranici, došao je zbog HTML-a. Znate, nemojte nikada ga podcenjujete. On je glavni. On je toliko glavni da moraš i da otvoriš style tagove da bi pisao CSS. Ups, šta se desilo? Style tagove, style. Da bi pisao CSS. Moraš da otvoriš HTML tagove da bi pisao CSS. Toliko je moćan HTML. Ne? Isto tako moraš da otvoriš script tagove da bi pisao JavaScript. Što znači u našem slučaju, pošto će biti ovo loadovano, ja mogu da uradim isto ono 33 plus 33 ovde, a ne tamo u konzoli. Jel shvatamo svi da je to isto, ali da? Save nazad. Ako otvorimo developer tools opet, može inspect, pa konzol ili već Ctrl-Shift-J je na Windowsu, F12 na Macu. Jer shvatate da sam uradio istu stvar koju malo pre 33 plus 33, ali sam samo uradio prvo na web stranici koja se loadovala u browser i sada ovaj browser je uzeo ovaj kod i on se nalazi tu i zato ja vidim ovde šeš. Prosto. Dobro. Ajmo ovako. Kada pišemo... Kako da počnemo lepo? Kada ste pisali ove stylove, ajmo da pričam prvo nešto. Počet ću sa CSS-om. Ako ste imali ovde nešto za paragraf, color, red, moje pitanje za vas, da li ja ispod toga mogu da imam style za unordered listu, ne znam, style none, naš list, style none. Moje pitanje ovde je jasno. Da li mogu da imam više style tagova unutar jedne web stranice za CSS? Hoću odgovor, sad hoću komunikaciju. Mislim da može. Jer kao što možemo više da linkujemo CSS-u, tako možda može. Naravno da može, jel da? Naravno da može. Znate, na kraju se ovi tagovi samo sklone i vi ostanete sa P i unordered listu kod je jedan fajl, je li tako? Pa da? Dobro. Daću onda primjer. Da li onda to vama daje odmah sad ideju da ako ovde kažem console.log 1, da li vama daje to ideju da ja mogu ovde da kažem console.log, ovo ne radi, da li je ovo onda moguće? Pričamo o ovim script tagovima. Pa samo po logici stvari, je li tako? Kao što nisam bez veze pominjao stylove. Naravno da, je li tako? Ovo je potpuno isto kao da si imao jedan script tag. Radit će i jedno i drugo, je li tako? Mislim, bar se ja nadam, da? Ok, evo ga, 1 i 2. Ok. Znači, naravno, mogu da imam koliko god hoćeš script tagova, gde ja mogu da pišem moj JavaScript ovde. E sad, kad se vratimo ovde gore, vi kad ste pisali style CSS, pa niste ga pisali na ovoj web stranici, ili tako? Pisali ste ga u odvojenom fajlu, external CSS, ili tako? Pa znači, očigledno ćemo i mi da pišemo, očigledno ćemo i mi da napravimo neki main.js file i da tamo pišemo neki naš kod, jel tako? Ako napravimo main.js file, sada verovatno i ja ovde mogu da stavim console.log, ne znam, 100 i ja se nadam da će to da bude tamo, pošto sam linkovao ovo ovde, linkovao sam ga ovde preko source-a, a kada linkujem onaj CSS, tamo ima href atribut, ali znate, sve su to pointeri ka path, ka putanji nečega, ali tako? Svi ti atributi. Save, refresh. Ok?
Dobro. E sad, ok, moje pitanje je sledeće. Sa vama da počnemo prvu neku našu konverzaciju i prvi naš uvod. Prvi čas je malo opušteno, radi bioskop, malo se upoznajemo, malo se raspričamo i tako dalje. Te ajmo da se raspričamo. Da li ovo znači, molim vas, da je ovaj kod kopiran i prebačen ovdje? Mislim, opet kažem, ne mislim da neko treba da zna, nego samo želim priču, želim mišljenje. Znate, želim mišljenje. Znači, da li ovo funkcioniše tako što je on otišao, kopirao ovo, kad je video, znate, programiranje se vrši od ozgo na dole, čita kod jako brzo, onaj V8 engine, čita, ja to zovem kucaća mašina. I kad je došao ovde, kaže, hej, idi u main.js. To mu je uputstvo, tu je stao, vidi. Da li on ode u main.js, kopira ovo ovde i pastuje ga ovde? Da. Odgovor je da. Odgovor je da. To je čisto copy-paste. Odlazi tamo i stavlja ga. Zašto je to meni jako bitno? Da bi mogao da vizualizujem u glavi. Znači, ovaj kod ovde se zapravo nalazi ovde. To što ga ja pišem ovde, to mačku u rep, to je samo zbog mene. Da bi odvojio. On se zapravo, ovaj kod ovde što piše, se zapravo nalazi ovde. A čekaj, kako da vam potvrdim to? Znate, jedno je moje mišljenje, ali verujte mi, ja istraživao sam ceo život, znači, nemojte da se pitate da li je tačno nešto ili ne, što ja kažem, to sam posvetio tome vremenu. Ali pogledajte ovo. Gledajte ovu zanimljivost. A šta ako bih ovde rekao console.log i napisao broj 200? Ili ne znam koji sam tamo. Ajde da stavimo Danilu. Reč, pa ćemo da pričamo o to. Shvatate kako kontradiktorno? Kao napravio sam script tag, uputio sam moj kompjuter da ode u main.js, da pokupi odatle JavaScript koji sam ja pisao i sada Danilo kaže da se to kopira i pastuje ovde, je li tako? Ali sad odjedan put ovde ima neki drugi kod, pa šta se dešava? Hoćemo da vidimo svi zajedno. Save, refresh. I pogledajte. Pa nema nigde ovog. Nema nigde ovog. A zašto nema nigde ovog? Pa zato što je JavaScript otišao, uzeo ovo, kopirao i pljas pastnuo između ovog, više override-ovo je sve ovo, paste-ovo, više ovo ni ne postoji. Ne postoji. Dobro, naravno, opet neće od vas niko to da radi, ali želim da shvatim jednog dana kako gledamo kod zajedno. On je tu, što znači da ovde ispod toga mogu da imam još jedan script tag, mogu da ih imam koliko god hoćeš i da kažem console.log prosto broj 2 i naravno da će pisati i ovo što piše ovde i ovo što piše ovde. Sve se to nalazi zapravo, jer bottom line ovoga što ja hoću ovde da kažem. Da li se ova linija koda console.log 100 i console.log 2 nalaze jedna pored druge? To je moje pitanje. Da. Save, nazad, refresh i pogledaj. 102. Ok. Nalaze se jedna pored druge, ali? Dobro. Obrisat ću ovo zato što naše dalje učenje prelazi, naravno da pričamo ovde, tako, sigurno nećemo u HTML-u da kucamo, ko što ne bi CSS kucali u HTML-u kad bi ga učili. No? Zašto bi to radili? Dobro, od ovog trenutka počet ćemo da učimo jedan programski jezik. Jel da vas, imamo pauzu, mi smo za razliku od Željka koji može da purnja sve vreme dok ja pričam, ja ne mogu, tako da imamo pauzu 45 minuta, 15 minuta pauza, pa 45 minuta, tako je osmišljeno ovdje. I zbog vas, i zbog mene, i zbog svega. No, pre nego što odemo na pauzu, počinjemo da učimo jedan programski jezik. Želim da vam skrenem pažnju da na kraju JavaScript language postoji reč jezik, je li tako? JavaScript jezik. Isto kao što je francuski jezik, engleski jezik. Imaju reč tu jezik na kraju. Pa šta daje nečemu osobinu da bi na kraju imalo reč jezik? Da li sam se lepo izrazio da me shvatite? Šta to nešto determiniše da bi mi mogli da ga nazovemo jezik? Zašto francuski možemo da kažemo da je jezik? Zašto JavaScript možemo da kažemo da je jezik?
Šta to ukazuje da je nešto jezik? Ništa drugo, nego skup pravila. Skup pravila, sintakse, interpunkcije, znakova. To govori da je nešto jezik. Kad ima svoj jezik, znači postoji skup interpunkcijskih, gramatičkih, pravopisnih, gde se piše, tako, na kom mestu se piše šta, postoje pravila. Zato se nešto zove jezik. Upravo smo mi tu da naučimo pravila. Srećom, 90% svih programskih jezika imaju ista pravila. Ako nisu 100% ista, ona su 99% skoro ista. Pogotovo što mi učimo C-like jezike. Stanite sekund samo da vam kažem šta to znači. C jezik je osmislio toliko dobro svoju sintaksu sa tim znakovima interpunkcije, operatorima. Toliko je dobro osmislio C jezik svoju gramatiku, da svaki jezik koji je nastao posle C jezika je preuzeo sintaksu iz C jezika jer ne može da smisli bolju. Jer stvarno je dobar. Znate, dobra sintaksa od if statementa do for loopova, do functiona, do tačke zareza, do... Jednostavno C++ je toliko dobro uradio da niko nije smislio bolje. I od tada nadalje, mi jezike koje učimo, mi ih zovemo C-like jezici. Svi su nalik C jeziku. I inače, sad da vam otvorim neki C kod, neku function C koda, verujte, vi bi mislili da je JavaScript. Kad bi sad našao neku zove, vi bi rekli, pa dobro, JavaScript. Kad nije JavaScript, C jezik. Aha, znači, zato što je sintaksa skroz ista. Što znači, naučiti dobro sintaksu jednog jezika, je ko da sam završio 90% svih jezika koji su C-like, a svi su C-like jezici, ko da sam završio 90% svih jezika što se tiče gramatike i pravila. Tako. I upravo ćemo to početi posle pauze. No? Dobro. Kao što smo rekli, stali smo na reč jezik i treba da naučimo jezik. Jedan jezik sa njegovim pravilima, gramatikom i svim ostalim. Međutim, prije nego što počnemo to, postoji nešto što su principi programiranja nevezano sa kojim programskim jezikom i njegovim pravilima. A jedan od principa programskih jezika jeste da u svakom programskom jeziku postoje varijable. Tako i sad ako gledamo šta su varijable, nosilac vrednosti i tako dalje. Ja više želim da iskoristim varijable, da vidimo zašto svaki programski jezik ima varijable, ali i više od toga. Volio bi da znam nešto malo i kako kompjuteri rade. Ne samo kako radi programski jezik, kako radi i kompjuteri. Daću vam primjer. U JavaScriptu postoji više načina da kreiramo varijable. Znači, i sama reč var ili let ili const, doći ćemo do toga. Za sada neka bude var. Bukvalno znači save. Znate, kad bi razmišljali šta znači reč var, znači save. Želim da sačuvaš broj 100. To je uputstvo ovom računaru da sačuva broj 100. Sad, stanite sekund. Da sačuva gde? Tako? Pa negde u memoriji. Ima neko memorija gde se to čuva. Očigledno. Sada, upravo dolazim do ove poente. Volio bi da znam nešto više o računarima. Ajmo da razbijemo malo to. Jedna kompjuterska memorija se sastoji iz nekih klastera, takozvanih klastera. Šta bi bio klaster? Klaster bi bila jedna kockica u memoriji i ima ih milijardu tih kockica. A zašto je podeljena ta memorija tako po kockicama? Zato što svaka kockica onda ta u memoriji ima fizičku svoju adresu. Znate, fizičku adresu onoliko koliko i vi imate fizičku adresu gde se nalazi vaš stan. A tako, Pohorska 20 Beograd, tu živi i Dejan. Ok. I ja mogu da dođem do Dejana ili pošaljem pismo Dejanu tačno na toj adresi. Aha, zato je ta memorija u kompjuteru podeljena na te klastere, zato što svaki klaster ima svoju adresu koju ja mogu da pristupim. Ok, inače komentari se pišu ovako u JavaScriptu kao što u HTML-u ima HTML i CSS ima svoje komentare, u JavaScriptu je ovako, za jednu liniju komentara. Kako bi izgledala fizička adresa jednog klastera u memoriji? Pa nešto, istraživao sam, ali to su već kompjuterska nauka koja je FX 8 CC, ili tako 5.
tako bi izgledala neka fizička adresa tog jednog klastera u memoriji. Što znači, kad ja kažem var, sačuvaj mi broj 100. I zamislite, on ode u ovaj klaster i sačuva tu broj 100 u nekoj kockici. Jel? I sad zamislite ovo. Ja želim dalje negde u mom programu da u mojoj konzoli konzolujem ovaj broj 100. Kako bi onda tehnički stvarno trebalo da kažem? Trebalo bi da kažem uputstvo računaru ovde, vidite? Trebalo bi da kažem, hej, aj molim te, ovo mi ovde, idi na ovu adresu, uzmi tamo šta piše u toj kockici i prikaži mi na ekranu. Tako bi trebalo da funkcioniše. Ali znate, mi smo ljudi, mi ne možemo da zapamtimo ove adrese i ovo, mi ne možemo to da uradimo, tako? I upravo iz tog razloga programski jezici su izmislili da varijabla bude alias za fizičko mesto u memoriji. Šta znači alias? Alias nam dolazi iz terminala, bash skriptova i tako dalje. Alias znači lažno ime za nešto, tako? Što znači, makar ja napisao ovde xxx, jednako 100, pa to menja stvar. To znači da je ispod ove xxx reči se krije zapravo ova reč. Jer znate, kad ovde dođem i obrišem ovo i kažem xxx, ovde zapravo piše uputstvo računaru da ide na ovu adresu. I onda on stvarno kaže, hej, sačekaj me da odem na ovu adresu, odlazi na tu adresu, tamo nalazi broj 100, jer tamo smo stavili broj 100. I na mom ekranu trebalo bi da piše 100. Tako, save, refresh i evo ga, broj 100. Jel da? Pre nego što nastavim dalje. danilovešović.com I neki Japanac da je otkucao danilovešović.com, pojavilo bi mu se danilovešović.com. Majke ti. Svaki računar, pa čak i Japančev u Japanu, zna kad otkuca danilovešović.com da je to moj sajt. U stvari da treba da ide u Amsterdam, da uzme tamo moj sajt i da ga prikaže. Ma daj. Kako je to moguće? Kako je to moguće? I zašto to pričam sada? Kakve to veze ima s varijablama? Tako? Pa, kada sam počeo priču o varijablama, rekao sam da je ovo alias. I često vidimo u programiranju da se ispod neke reči krije zapravo nešto drugo. A upravo se to i dešava ovde. Pogledajte, danilovešović.com, a zapravo ne piše to tu. Znate, to ne piše danilovešović.com. Tu piše 195.148.15. A šta je to? Pa to je lična karta kompjutera gde se nalazi moj sajt. Jer shvatate kako su dobro uradili? Sada Japanac kad napiše danilovešović.com, zapravo ispred te reči se krije neka lična karta nekog kompjutera u Amsterdamu i onda Japančev računar pravo pošalje zahtev tom računaru. Tako komuniciraju dva računara preko kraja sveta. Aha, sjajno. Sjajno su to smislili. Međutim, mene to podsjeća na priču da je ispod jedne varijable se krije zapravo neka fizička adresa nečeg drugog. Naravno, ja mogu da izmislim bilo koje ime, koje je meni simpatično, bit će broj, isto će ovo pisati ispod sjajno. Dobro. Postavlja se pitanje, a zašto bi ja ovo radio? A zašto bih možda napisao, recimo, var crazy num i neki ludi broj. Ja taj broj mogu da odštampam, ali tako? Console.log i sad vidimo šta je, i kažem taj crazy num. Tako? Okay. I hvala Bogu, taj broj će da bude ovdje. Zamislite da sam ga ručno pisao i da hoću ponovo da ga ručno ispišem. Ovde dole opet hoću da ga ispišem, što je naravno moguće. I opet želim da ga ispišem. A zamislite da ručno sam morao da ga zapamtim, da ja pišem taj broj. Ludilo. Pa zato koristimo varijable u programiranju. Nemam potrebe da pamtim ništa. Jednostavno mogu da sačuvam u memoriji šta god to bilo pod nekim mojim lažnim imenom toga
i da nadalje u programu ja to koristim kako god ja hoću. Sjajno. Dobro, kad smo završili to, onda možemo da se vratimo na priču o učenju jezika. Kada bi počeli da učimo bilo koji jezik, francuski, no? Kada bi učili francuski jezik, jednostavno, definitivno bi pitali, hej, koliko ima slova u tom jeziku? Ali ima 5, 10, 100, koliko ima slova u tom jeziku? Da? I onda bi krenuo da učim slova, znaš, tako mi kad smo mali prvo učimo A, B, prvo učimo to vezano za jezik. Da? Sad, u svetu programskih jezika ne postoji slova, ali postoje data types. Tako, postoje tipovi podataka koje taj jezik razume. To je specifično od jezika do jezika. Svaki programski jezik ima svoje data type-ove, uglavnom svi imaju iste, ali neki ima i još dodatne različite. Tako? JavaScript nema što ima Java, ovi što nema i tako dalje. Ono što je zanimljivo vezano za JavaScript, da je tako prosto. Tako prosto. Postoji samo 8 tipova podataka koji mogu da se koriste. A još jedna stvar. Kada kažem da se koriste, šta to tehnički znači? To znači da mogu da imam jednu varijablu i ovde ide mesto za šta ja želim da stavim. O tome danas pričam. Šta je to što JavaScript jezik podržava da ti možda sačuvaš u jednom kocku? Ništa više od toga. I JavaScript tehnički podržava 8 stvari. Samo da znate, ako googla neko od vas, pa može da znači da je može da pročita da je kako je date object jedan od data type-ova, pa da je regular expression, to je budalaština, totalna. Znate, to su derivati iz osnovnih data type-ova, tako da nemoj da se opterećuju. Ono što je zanimljivo jeste da 90% ovih stvari koje mi treba da naučimo su tako prirodne za ljudski mozak da uopšte ne mora potrebno da ih učimo. Pa svi znamo da je ovo broj 100 i da je to data type broj, integer, je li tako? To, nema šta ni da učimo tu, je li tako? Svi znamo da postoji neki tekst, mene samo interesuje kako se piše unutar JavaScripta tekst, je li tako? Sa navodnicima, nije bitno single, to ćemo tek da pričamo. Poenta je da ja moram da naznačim računaru da želim da pišem tekst. Danilo Vešović je car. Sad, recite vi meni, da li neko od vas može da mi kaže šta vi mislite, samo ne mora da znam, šta vi mislite, zašto u programskim jezicima se tekst piše sa navodom? Da vam dam primjer. Broj 100 se piše kao i što ga pišemo u matematici. Da uzmemo hemijsku olovku, mi bi napisali na papiru 100. Ali znate, mi kad uzmemo hemijsku olovku na papiru, mi ne stavimo navodnike i pišemo Danilo Vešović je car. A kada programiramo, mi stavimo navodnike. Zašto? Pa da ne bi unutar tih navodnika možda koristili broj, onda ne bi znali koja je razlika između broja i tekst. Tačnije string. Nisi pravo. Da se ne gleda kao naziv varijable. Šta? Izvinim. Da se ne gleda kao naziv varijable. Ne, čak i to. Da kažemo kompjuter šta je broj, a šta je string. Ja se slažem. To je očigledno. Ali kakvo je onda ovo uputstvo? Više vas to pitam. Kakvo je to uputstvo računaru? Ovi navodnici. Slušajte me sad. Ovo je uputstvo, kaže, hej kompjuteru, hajde molim te, nemoj da te zanima šta pišu. Kaže, kako? Pa evo da pričam s vama. Da li vi stvarno verujete da moj kompjuter ili moj JavaScript ili bilo ko razume šta znači Danilo Vešović je car? Ne. Nema pojma. A da li moj računar i moj program zna šta je broj 100? Pa zna. Matematiku razume super. A string ne razume. I ako bi kompjuter počeo da tumači stringove, šta tu stvarno piše, on bi poludao i ne bi nikad dobio ništa. Što znači, uputstvo računaru da ga ne zanima šta piše, bukvalno znači preskoči. Nemoj da tumačiš šta je unutra. On kaže, važi, neću. Što znači jednog dana kad ja dođem i kažem ovde, hej, želim da mi odštampaš onaj tekst. On kaže, važi, ja neću da tumačim što je unutra. Daću ti bukvalno kako piše. Ja kažem, da, pa to sam i hteo. Da ne možeš sad. A zato stavljamo navodnike kao uputstvo da ne interpretira šta piše unutra. Ne zanima ga šta piše unutra. Pa čak i da sam izlupetao
Svejedno, on kaže, ok, to si hteo, to ćeš i da dobiti. Aha, sjajno. Dobro. Znači znamo i još jedan data type, je li tako? E sad, ajmo da zakomplikujemo stvari. Postoji neki data type unutar JavaScripta koji se zove undefined. I znate, to je reč, to je data type, to je tip podataka. Čim smo rekli da je tip podataka, to znači da možemo da ga stavimo u neku varijablu. CCC jednako je undefined. Da? Sama reč undefined predstavlja nedostatak vrednosti, znači nema vrednost unutra. Tako. E sad, vrlo mi je teško to da vam objasnim. Koliko god ste vi i čačkali JavaScript, vi dobijete tamo undefined, znate da tamo nema vrednost i tako dalje i tako dalje. Ajmo da uprstimo ovako. Ajmo da kažemo var, sačuvaj mi kar, tačka zadnja. Da li je ovo validna sintaksa unutar JavaScripta? Jeste. A šta je kad bi to odštampali ovde i kažemo kar, mi ćemo da dobijemo onaj data type undefined. E sad meni ovo nije jasno. Koliko god je vama jasno, znate, ja znam kako je vama jasno. Molim vas, ja znam kako je vama jasno. Tako što prihvatate sve zdravo za gotovo. Znači, tako u JavaScript i funkcioniše. Ja sam naučio kada stavim varijablu, a ne dodelim joj vrednost, JavaScript vidi da je to undefined. I to je gotovo. Naučili ste, je li tako? Ja se slažem sa tim, ali nekako nisam razumeo. Sve je to okej, ali nekako ja ne razumem. A što piše undefined? Što ne piše null? Što ne piše ništa? Što mora da piše undefined? Što ne piše ništa? Ko što stvarno nema ništa, gled. Ne piše ovdje undefined. Što mi ne kaže da ništa, ne odštampa ništa. Što piše undefined? Zato što je zauzelo svoju memoriju možda. A zašto? Slažem se, a zašto? Zato što je već definisano kao kar. Vidi, ja se sve slažem s tobom. Znači, ti mi Zbog pričaš mi ono što se kolektora. dešava. To je očigledno to što vidim. Ja se pitam zašto. Ja nisam stavio undefined tamo. Očigledno je JavaScript stavio undefined tamo. Jer to svi se slažemo, tako? Očigledno je JavaScript stavio undefined u tu kockicu. Nisam ja. Da Ja se zna da je pitam- kockica prazna. Da, što je nije ostavio praznu? Što je stavio undefined? To je moje pitanje. Glavno. Koliko god sad neko od vas kaže, hej... Pa da, zato ovo je što sve- nije definisana. Jedino. Ja se slažem. Nema svoju vrednost. Da. Ja se slažem s vama, ali ipak piše undefined. Moje pitanje je zašto je stavio undefined? Svatate? Znači, mogo je da ostavi prazno, pa kad ja konzulujem da piše prazno, znate. Pa kolika bi bila vrednost prazne, zato što je već... Pa izvini, molim definisao- te. Evo da pojednostavim priču. Ajmo da stavimo da je neka varijabla xxx prazan string. Ok? Save, u stvari, evo da prebacimo ovde, ovo dole ću da prebacim. Ajmo da kažemo ovako, console.log i da odštampamo xxx. Save, refresh, pa vidi, ne piše mi undefined. Nego piše prazno. Onako kako stvarno jeste. A ne piše undefined, je li tako? Znači, da skratim Ali zato priču. što je tome prideljena vrednost. Undefined nema vrednost. Nije tako. Ok, Nije rečeno da- ok, sekund, diskutovali smo, nije tako. I nije stvar programskih jezika, znate? Nije stvar programskih jezika, nego ovo moje na početku priče. Volio bi da znam i o kompjuterima nešto, kako funkcioniše nešto. Znate, vraćam se na one moje klastere i na one moje memoriju, kako funkcioniše. Postoji nešto u kompjuteru što se zove garbage collector. Znate, to možemo da zamislimo kao mali robotić koji ide nevjerovatnom brzinom po našoj memoriji i gleda da li nešto ima u nekoj kockici što se ne koristi ili da li je neka kockica prazna. Zašto? Da bi oslobodio tu kockicu u memoriji da može da se koristi. I kako rade ti roboti? Kažu, ako u nekoj kockici nema ništa, obriši je. Aha, gledajte sad ovo. Ja sam napravio neku varijablu k. I to je u memoriji otišlo u JavaScriptu da napiše kockicu kar, a unutra nema ništa. I onaj moj garbage collector, taj robotić mali, obrisat će mesto mene tu varijablu, neću imati. Tako rade kompjuteri.
obrisat će, oslobodit će memoriju u prostoru, kazat će ovdje nema ništa, ovo ti ne služi ničemu i obrisat će. I šta je JavaScript jezik uradio? Izmislio neku reč, znate, undefined, izmislio reč. Samo iz razloga da bi stavio tu reč u tu kockicu. I sada kada ovaj robotić dođe i vidi, kaže, da li je ova kockica prazna? On kaže, a nije prazna, piše nešto. On ode. Robotić ode. Aha, JavaScript umesto mene stavlja neku izmišljenu reč undefined, da garbage collector ne bi obrisao tu kockicu. Okay. Što znači da ja kad vidim u programiranju reč undefined, da sam dobio u konzoli po nečemu, ja znam kao programer da je to prazno. Iako piše da je undefined. Ja samo znam da je prazno, a da je JavaScript umjesto mene dodelio tu. A onda se postavlja drugo pitanje. Pošto je to validan data type, da li ja mogu da stavim xxx jednako je undefined? Jel ja mogu to? Pa mogu, jer, znate, ako pričamo o data type-ovima, svaki data type može da se sačuva i koristi. Ali zato nam je naznačeno nikada, nikada nemojte dodeliti ni jednoj varijabli na svetu undefined. Jer onda nećeš znati da li je stvarno prazna varijabla ili si ti ručno kao developer dodelio nečemu da je undefined. Jer shvatate? Zato samo odmah dovedemo pravilo. Nikad ne stavljamo reč undefined data type mi ručno. Ako hoćemo da dodamo nečemu da nema vrednost, mi promenimo naš izraz i stavimo null. Null je isto što je undefined, ali samo stavljeno tebi developeru da možeš da dodeljuješ kao vrednost, da ti specifično daješ nekoj varijabli vrednost null. Da vas pitam ja, zašto bi kad ja želeo da stavim neku varijablu da je prazna? Može nekada mi da neku primjer. Što bi ja želeo da napravim neku varijablu, a ona nema vrednost? Pa što bi ja napravio? Pa da je kasnije nečim popunimo. Tako je, bravo. Zamislite možda user, napravim neki website i čekam da se moj korisnik nešto registruje i pripremim neku varijablu, pa kad se on bude registrovao, ja ću u toj varijabli da popunim njegovo ime. Znači ima smisla. Znači nije to uopšte toliko nelogično da radimo u programiranju. Da pripremimo unapred varijablu za neku buduću vrednost. Ok? Nije to uopšte nelogično. Zato nam postoji vrednost null. Ali vidi, možemo da stavimo i undefined. Ali mi to ne radimo. Rečeno nam je nikada. Tako da nikada ni nećemo. Dobro, da se podsjetimo, sad već imamo nekoliko data type-ova koje znamo. Još jednom, da kažemo, imali smo var x je jednako, ne pričamo o ovome. Zanimljivo ovaj znak. Što sam stavio, znate, jedino što vam ja obećavam tokom ovog kursa je da neću da izgovorim ni jednu reč, a da je vi ne razumete. Ne želim da nastavim dalje, da pričamo, a da nešto nije jasno. Ja sam bukvalan, znate, koristim neki znak jednako i kao sad treba po defaultu da prihvatim samo kao, pa dobro, tako se piše, kao, to najviše mrzim tu rečenicu, tako se piše. Šta bre, tako se piše, šta to znači? Aha, ovaj znak jednako pripada skupu simbola koju predstavljaju operatore. Operatori su simboli koji iza sebe kriju radnju. Ako treba, ponovit ću se još jednom. Operatori su simboli koji iza sebe kriju radnju. Samo da znate, operatori su simboli, ali isto tako mogu da budu i reči. Type-of je operator, a nije samo simbol, već reč. Instance-of je operator, i tako dalje, i tako dalje. Znate, postoji hiljade ovih. Međutim, vrlo zanimljivo u programiranju, kada bi se ja pitao, ovaj znak bi trebao da izgleda ovako. Koliko god smešno izgleda. Znate, ovaj znak bi trebao da izgleda ovako. Ja hoću da stavim vrednost to u kockicu x. Želim da stavim, a ne znak jednako, da poredim. Tako? Ne želim da kažem jednako je. Znate, mi ljudi smo navikli da li je jedna cigara jednaka drugoj cigari. Znaš, mi tako kažemo. Znate, jedna cigara je jednako jednoj cigari. Ali ne, u svetu programiranja to znači dodeljivanje, a ne poređenje. Mi dodeljujemo vrednost to ovoj varijabli. Okay? Dobro. Vidjet ćemo razne operatore. Inače, neko od vas kad bi pitao, eto, ajmo da počnemo redom. Rekao sam vam
rekao sam vam da sam ja, kad bi imali tu nesreću da sam vam ja za kontrolu, da li će da se zaposlite ne i dođete kod mene na razgovor, a tako, ja me da počnemo već od prvog časa da ja stalno nabacujem te neke moja pitanja. Jedno od pitanja mojih bi bilo, a šta je zapravo ovo jednako? Tako bi vas pitao, najbukvalnije. Došli ste evo na posao, znate nešto od JavaScripta, želite da tu se nešto znojite, ja vam kažem, nemoj se znojite, pričamo najnormalnije kod da smo drugari, a samo mi reci šta je ovaj znak jednako? Šta je to zapravo? Operator. Desnu stranu dodeljujemo levoj strani. Dodela vrednosti. Popriba vrednost. Niste prošli, mislim, ako to nešto, ako hoćete i potvrditi, niste prošli. To je function. Znate? To je function. Znate, postoji neka function koja se zove jednako, koja uzima dva parametra, levu i desnu stranu, jednu stavu, jednu stranu. To je function. Tako. Da vas pitam ja, no, pričat ćemo o tom. U stvari, ja se izvinjavam za ovaj prvi čas, možda je unapred, ali siguran sam da vam je zanimljivo, jer svako od vas po nešto zna od JavaScripta, pa vam je sad zanimljivo, kao šta bi vas ja nešto kao tu pitao. Zamislite neka varijabla evo ovako, ne znam. Daj da probam, je jednako 200. Čekaj, kako mogu to bolje da vam pokažu. Probam nešto, ali evo, odlično, uspeo sam, bravo, uspeo. Zašto sam dobio undefined? Zato što nismo pozvali XC. Ja. Kako to veze ima? Kako se poziva XC? Kako se to poziva? Ako ste rekli da je jednako funkcija, tako? Da. Znači, dobili smo undefined zato što nismo pozvali funkciju, jel? Ne. Baš zato što si je pozvao si je dobio. Svaka funkcija na kraju sebe ima reč return. Return koji ne vraća ništa, vraća undefined. Ovo je function, znak jednako je function kad si je pozvao, ona mora da proizvede neku vrednost, a ova function ne proizvede nikakvu vrednost, ali ima reč return sa sobom. Zato je return vratio undefined. I tako znaš da je znak jednako function zapravo. Tako. No dobro. Prerano za prvi čas, već ću ja to vama da objasnim, doći ćemo do tih finih, sitnih detalja, ali kažem, sigurno bi vas preznojio na tom nekom razgovoru za posao, bi vas sigurno preznojio, a preznojio vas samo iz razloga što zaista, znači, niste se pitali, samo ok. 99% vas ovde je probalo JavaScript u nekom trenutku. 99% vas je dobilo ovde undefined u nekom trenutku ovde. Niko se od vas nije pitao, pa šta je ovo? Nego je izašlo undefined, kao, pa dobro izašlo undefined. Ja znam, izašlo undefined. Ja tako ne različim. Ja stanem ovdje i kažem, čekaj, moram da googlam što je ovdje, zašto je meni u konzoli izašlo undefined, a ja sam samo dodelio reč Danilo. Znači, ja to moram da saznam. Ja jednostavno ne mogu tek tako da prihvatim važi izašlo undefined. Dobro. Još jednom, da nastavimo. Puno ja odlutam, vratite vi mene slobodno, neko kaže, Danilo, ok. Imamo tekst, nije bitno. Inače, da li zna neko zašto ga u programiranju ne zovemo tekst, nego ga zovemo string? Ima to neko? Inače, tekst u programiranju zovemo string. Zašto ga zovemo string? Zašto ga ne zovemo tekst? Ima neko i kakav odgovor danas? Danas sam nešto težak. Dobro, imamo ništa je jednako undefined, imamo var ništa 2 je null, i na kraju imamo boolean, to je najlakše, var istina je jednako true ili false, ili možete da se igrate, ja se uvijek zezam, naš good man true, dobro. Boolean, ne možemo da pričamo o booleanu, još nismo stigli do klauzula i tehničkih stvari vezano za if statement i razmišljanje, ali vrlo je zanimljivo da ceo današnji svet, ja to stalno ponavljam jedno isto, ceo današnji svet, ne pričamo o programiranju, ceo današnji svet kakvog mi poznajemo
u kom mi živimo se zasniva na boolean vrednostima. Verujte mi. Danas Možda svako od se nas... string, izvinjavam se, možda se string zove string zato što se sastoji od niza vrednosti, Tako je, što on to ne gleda kao tekst, nego on nego gleda jedan po jedan. skup karaktera. Tako je, bravo. Zato što je ovo njemu na drugoj poziciji. Tako on gleda to. Ne gleda kao Danilo jednu reč. Mi ljudi gledamo Danila kao jednu reč, a on ne. On gleda kao skup 6 karaktera. To je velika razlika između kompjutera i ljudi. A? On to gleda i onda je on to nazvao string. Niz karaktera. A? Ne kaže da je tekst. A? Gde sam stao? A da, današnji svet počiva na boolean vrednostima. Znate, kad ustanemo ujutru i hoćemo da podignemo kartu na pare na bankomatu, mi karticu ubacimo, a taj bankomat odmah, true, false, ima para, validan PIN. Nije se, šta god, otvoriš telefon ujutru, probudiš oči, ima interneta, nema interneta, true, false, sve je true. Sve je true, false danas. Nismo ni svesni, sve je true, false. Dobro. Ovih 5 data type-ova koje sam ja ovdje napisao, još jednom, number, string, undefined, null i boolean, zovemo proste data type. Inače, da znate, postoje razne nazivi. U svetu programiranja ima uvek više naziva za jednu stvar. Recimo, primarni, ili ti prosti, ili ti jedni su reference, jedni su primer, i tako dalje. Ali, verujte mi, nema potrebe da toko se širite. Ovo su prosti data type-ovi. Mene samo interesuje zašto su ih nazvali prosti. Da li je prosti zato što ih je prosto naučiti, jer stvarno je prosto, broj 100. Znaš, ili ima neka dublja pozadina zašto se zovu prosti. I naravno da ima, sigurno nije zbog tebe. Ništa kompjuter ne radi da bi tebi uprostio. Zovu se prosti zato što unutar jedne kockice u memoriji može da uđe jedan prost data type. Ajmo još jednom ću se ponoviti. Unutar jedne kockice u memoriji može da uđe samo jedan prost data type. To znači da kada ovo je jedna kockica u memoriji, unutar toga može da uđe samo jedan prost data type. Znači ne mogu da napišem 100 i 200. Ne može, onako. A zato se zovu prosti data type. Svaki od ovih vrednosti može samo da piše jednom unutar te kockice i zato se zovu prosti. Neko može da mi kaže, hej Danilo, ali ti si ovde mogu da dodaš i Vešović. Pa to nije jedna stvar. Ja kažem, jeste. Zato što za njega je ovo i do kraja ovde jedna stvar. Pa makar napisao Anu Karenjinu. Zato je njega samo jedna stvar. String karakter. To je to. Dobro, nasuprot toga, siguran sam da je svima logično da će da idu kompleksni data type. Ako su ovo prosti, kompleksni. I već nam samo ime govori, ako su ovi prosti, moguće da uđe samo jedna stvar unutar kockice, da je sve suprotno sa kompleksnim. Da je to, recimo, array, unutar kog možemo da stavimo više stvari, a ne samo jedno. Sad, odmah da se ograničim. Mi učimo programski jezik JavaScript. JavaScript je, zovemo ga English-like. Znate, shvatate, sve unutra je, znate, kad kažemo if statement, to nam dolazi iz engleskog jezika, znate, nije iz srpskog. I mislim da je potpuno suludo da dajete vaše epitete, vaša imena stvarima koje su vezane za programski jezik. Ako se ovo zove array, molim vas da ga zovemo array, a ne skup, niz. Kad dođemo do lupova, da nešto zovemo petlja ili kakva petlja? Znate, ne postoji petlja u JavaScriptu, postoji for loop ili nešto, ne postoji petlja. Znate, tako da, ako se nešto zove object, zove se object, ako je object ima property, zvaćemo ga property, a ne svojstvo ili ne znam šta, epitet. Mislim, znate, koristimo se, zato i učimo jezik. Ok, što znači, prvi kompleksan data type, kako ovo vreme brzo ide, vrate, kad pogledam sat, znači, nisam ni počeo da pričam, završava se čas. U JavaScripti prvi kompleksni data type je array. Array se piše na mnogo načina, ali jedna stvar me uvodi u drugu stvar. Znate, hoću odmah da stavimo. Kad napišem broj 100, mi kažemo da je ovaj broj 100 literal. Literalno u našem jeziku znači bukvalno. Znači, postoji mogućnost unutar JavaScripta
postoji mogućnost da literalno pišemo data type. Šta to znači? Bukvalno sam konzolovo broj 100, nisam ga stavio u varijablu, nije ga neka function kreirala, nisam ga dobio iz baze, bukvalno sam napisao broj 100 i mi to zovemo literal. U JavaScripti je dozvoljeno da direktno koristimo literale, da bukvalno pišemo ovde, što znači tehnički ja bih mogao u ovoj konzoli i da otvorim array. I da otvorim function, i da otvorim broj, i da kažem true, i tako dalje. Možemo da pišemo literale direktno. Znate, neki programski jezici ne mogu. Znate, ne možeš literalno da napišeš direktno. Moraš da sačuvaš ili da proizvede neka klasa ili function da proizvede to. Ne možeš literalno da napišeš. Dobro. Kockaste zagrade su array. Unutar arraya možemo da pišemo više stvari. Postavlja se samo pitanje, kako se pišu to više stvari? Pa samo zarezom. Jedna stvar, zarez. Druga stvar, zarez. Treća, zarez. Koliko mogu da pišem ovih stvari? Milion. Ima, googlejte, ima koliko može, milijard. Koliko može da stane unutar jednog areja stvari. E sad, ovu jednu stvar unutar toga zovemo element. Znači, element, jedan array unutar JavaScripta sastoji se od elemenata. E sad postavlja se pitanje, a šta je jedan element jednog arraya? Šta sve može da bude element jednog arraya? I postoji definicija. Vidite, u svetu programiranja ja najviše volim definicije. Zašto? Zato što su definicije tako je i nikako drugačije. U što je to dobro? U što je to dobro kad učiš? Tako je i nikako drugačije. Top. To je vrh. Znači, postoji definicija. Unutar arraya, unutar JavaScripta, može da ide svaki validan data type. Što znači, sve data type-ove koje danas učimo mogu da idu u array. Aha, znači može broj 12. Može, on kaže zarez, ide drugi element. Može reč Ivana. Može, naravno, može true, može li null, kako da ne, svaki validan data type može. Gde sam ovdje stavio? Svaki validan data type može. Dobro, super. E sad, ono što mene interesuje, da li bi ja mogao ovdje da stavim tekst? I od ovog trenutka je ono što ja želim da počnem da pričam s vama. Da mi svi zajedno posmatramo kod istim očima. E sad stanite, na šta mislim to? Jedno su pravila. Ajmo da naučimo ovo pravilo. Da li ja mogu da stavim varijablu kao vrednost unutar jednog arreja? Šta vi mislite? Može. Može, tako je. Bravo, može, naravno. A zašto može? Ajde da vam Vratno objasnim ta zašto. varijabla ukazuje na tu vrijednost. Tako je, vidi, kompjuter će da se pita, vidi, jel ovo ima navodnike oko sebe? Čisto hoću da vam onaj V8 objasnim. Znate, V8 čita ovako ovo, velikom brzinom, i došao je do ovde. I kaže, da li ovde ima navodnika? Ne. Pa čekaj, je li ovo broj? Nije. Pa ne znam šta je to. Tako kaže kompjuter. Ja ne znam šta je to. A kad kompjuter kaže ne znam šta je to, on kaže morat ću da pogledam u memoriji. I onda on pretvori ovo u memoriju, sjećate se one fizička adresa, i on kaže čekaj da potražim u memoriji. I stvarno nađe u memoriji ovo. I dolazimo sad do bitnog momenta. Uđe u tu kockicu, kopira šta je tamo, pričat ćemo o kopiranju i ne kopiranju, doći ćemo do teških tema, za sada neka bude kopiranje. Uzme, kopira ovo i paste, zameni ovo, skloni i znate šta? Ovde stvarno piše piše Danilo Vešović, znate? Uopšte ne piše ono tekst. E sada, ja hoću da svi zajedno, ja kažem vremenom će to da vam dođe, vremenom, kako budete napredovali. Ali znate da ja ovde kad gledam ovaj array, ja ne vidim da ovde piše tekst. Stvarno, ne vidim da ovde piše tekst, ja vidim da piše Danilo Vešović. Možete ne vidim da piše. I to je moje pitanje sad za vas. Ako je sve ovo zajedno sačuvano u neku kockicu, je li tako da postoji sad jedna kockica u kojoj je sačuvano sve ove stvari su sačuvane? Moje pitanje je za vas.
kad bi sad imao neki mikroskop ili lupu ili nešto da pogledam u tu memoriju, jel? I kad bi zavirio u tu kockicu, da li bi vi tamo videli da piše tekst po tomu ili bi vi tamo videli da piše Danilo Vešlić? Šta li on tamo sačuvao? Da li Danilo vidite? Vešlić. Tako je, bravo. Vrednost, da. Tako je, vrednost. Ne čuva naravno varijablu. Čuva vrednost. Znači, ja hoću da i vi zajedno sa mnom skapirate kako funkcioniše, jer tamo stvarno piše Danilo Vešlić. Ne piše tekst. Samo za nas, developere ovdje ispred mene piše tekst, a ne piše u kockici. U kockici piše Danilo Vešlić. Okay? Što znači, kada ja jednog dana do ove poente sam htio da stignem. Kad sam ja ovo napisao, kompjuter je imao za instrukciju da ode da uzme i da vrati. I ta reč je reč koju ćemo da koristimo kroz ceo kurs. Vrati. Ja sam dao uputstvo, a on ima dužnost, kompjuter, da mi vrati vrednost. Aha, i stalno imamo taj neki vrednost nazad, jel da? I ovdje smo dobili nazad vrednost Danilo Vešlić. Ok, super. No dobro, ja želim da ukažem na jednu zanimljivost vezano za programiranje uopšte. Zanimljivost dobijam value key, možemo da nazovemo key. I nekako, znate, kad malo bolje razmislim i pogledam, i sve u programiranju je key value. Znate, nisam nikad razmišljao o tome, ali sad kad malo bolje pogledam, sve je key value. Čekaj da odem u HTML. Stani, u HTML. Pogledajte recimo ovaj atribut ovdje neki, nemam pojma. Ovo je key, ovo je value. Znate, ako pogledam tag, H1, ovo je key, ovo je value. Znate, ako otvorim neki style tag, hoću da radi ovo. Ako otvorim neki style tag, ne znam, body, da stavim body i sad imam color key, ali s blue value. Pa sve je key value u programiranju. Sve. Što znači da key value, ali onda se postavlja, jer me kapirate, sad je ovo key, a sve ovo je value, jel da? Ali sad se onda postavlja drugo pitanje. A šta je ovdje key value? Jel tako? Jel me shvatate moju poentu? Ako sam ja provalio da je sve key value i shvatio sam da je ovaj mix je key, a sve je ovo value, ali čekaj, šta je onda za broj 12 key value? Jel tako? Zato je kompjuter uzeo i rekao, hej, kada napraviš neki ovaj array, unutra su samo values, a ja ću umjesto tebe svima da dodelim kijeve. Ja kažem, stvar, pa koje kijeve će dodaš? On kaže, nemam pojma, brojeve. 0, 1, 2, 3, 4. Zato što je sve u programiranju key value. On je uzeo i svim elementima araya dodao key. Key nije znao šta da stavlja kao key, pa je uzeo brojeve, indekse. Mi to zovemo indekse. Što znači array je indeksno uređen skup. Sad možemo da kažemo skup. 0, 1, 2, 3, 4. Okay. A vidite, a zašto 0? Pa samo zato što kompjuteri računaju od 0. Znate, ljudi kad naprave prvi korak, kažu 1, jel da? Kreneš da koračaš. 1, 2, 3. A kompjuter kad bi koračao, on bi rekao 0, 1. On broji od 0. Da? Što tehnički znači console.log i ako bih ja teo da kažem, hej, znaš u onom miksu ima neki key, pošto je ovo array kockaste zagrade, ima neki key 0. On treba da mi da broj 12. Da uđe u ovaj miks, nađe key 0, a sad iznad ovog zamislite 0, i ja bi trebao da dobijem broj 12. I evo ga. Okay.
Završit ću čas, vidjet ćemo sve uskoro da nastavimo svašta malo. Ali samo da vam kažem, volim da se vratim kad objašnjavam ljudima programe. Doći će i teže stvari, pa ćemo da pričamo na drugi način i tako dalje, ali volim da se setim kad sam ja učio neke moje misli koje su prolazile kroz glavu tada. Kad sam ja prvi put video array, počelo da mi se komplikuje, da li unutra može varijabla, da li unutra može, koji je key, šta ako imam još jedan array unutar arraya, šta ako imam, sve ćemo da pričamo o tome. Nego nekako sam ja donao odluku, hej, pusti ti ovaj array. Meni nije teško da ja to pišem ručno. Var, ne znam, x1 jednako je 12. Nije meni teško. Var x2 jednako je Ivana. Znaš, sve ću ja to da, po varijablama, neću ja array. Smara me ovaj array, puno pravila on. Kako sam bio sulud, pa to je čak i nemoguće. Kako bih mogao da napišem, zamislite da se ovaj array zove Facebook users i da ima 5 milijardi korisnika, pa kako bi ja napisao po varijablama 5? Mislim, unbelievable, ja? A i da mogu, kako bi znao ko je prvi? Kako bi znao ko je zadnji? Kako bi izbacio jednog, a ubacio drugog? Kako bi to uradio samo s varijablama? Vrlo teško, tako? Znači, array, ne da sam bio pogrešan, nego ne postoji ni najmanji softver, ni najmanji programčić koji ćemo da damo kao primjer nešto da vežbamo, ne postoji, a da unutra neće da bude array. Nema šanse, tako? Znači, toliko su esencijalni za rad. Mislim, esencijalno, naravno, svih 8 data typova, ali hoću da kažem neke moje misli, kako sam ja mislio da ću nešto da izbegnem, da nešto znam manje od drugog, kao bolje meni idu objekti nego array, znaš, kao neke gluposti, to, nevezano se. Dobro. Nastavit ćemo dalje. Kakav je ovaj čas, tako će biti i ostali, što se tiče priče, detalja, razmišljanja, priče sa vama, uvek pitanje zašto je nešto tako i tako dalje. Sve do onih kako pričamo za ove proste stvari, a tako ćemo da pričamo i za teške stvari. Zašto i tako da razumemo kako funkcioniše i pogotovo obraćanje konstantno kako u kompjuteru to radi. Jer kompjuter je direktno vezan sa nama. Znate, dobro je da znamo kako kompjuter to može nešto i ne može. Kompjuter, ne programski jezik, kompjuter, no? Vezano sa ovom. Utorkom i četvrtkom, tu vam je Mihajlo, tu vam je i Predrag da vežbate. Ja ne mislim da imate šta da vežbate za prvi čas. Prosto imate 5 ovih data typova, nemate šta ni da vežbate, ali se eto upoznajte, da kažete šta god vi organizujete tu. Kasnije će to da bude od esencijalnog značaja, da šta mi radimo ovde, vi proširite na neki drugi level. Vidimo se u sredu u isto vreme. Ćao. Pozdrav svima. Ćao.